Da niže temperature mnogo bolje podnose građani Beograda ukazuje i podatak da je hitna pomoć sa današnjim padom temperature imala mnogo manje intervencija nego juče. U odnosu na jučerašnji dan kada je bio povećan broj intervencija, danas je nešto smanjen broj intervencija. Do 13 časova ekipe hitne pomoći obavile su 66 poziva, od toga 22 na javnom mestu. Pomoć su najviše tražili hronični bolesnici zbog hipertenzivne krize, neurološki pacijenti i dosta je bilo onih kojima je pozlilo na poslu. Prema rečima doktorke Pavlović, s obzirom da je temperatura niža, preporuka je da posle 17 časova ljudi malo prošetaju. Iako nema toliko sunca, ipak je sparno vreme, pridržavajte se onih naših standardnih saveta da od 11 do 17 časova ne izlazite napolje. Evo kako Beograđani podnose vrućinu i da li im odgovara niža temperatura. Kako podnosite vrućine? Pa dosta teško. Ovih dana je jako bilo teško, s obzirom malo i na moje godine, ali evo danas je već malo prijatnije. Pa evo, za sad dobro, nije loše. Loše. Znojim se, ne volim vrućinu. Odlično, juče je bilo baš onako gusto što kažu. Mnogo je bilo toplo, a danas je baš prijatno. A pošto se za vikend najavljuje povećanje temperature, doktorka Pavlović za moju televiziju kaže da svi treba da se pridržavaju saveta lekara. Savetuje se da svi pacijenti se pridržavaju svoje redovne terapije. U periodu od 11 do 17 časova ne napuštaju svoje prostorije. Oni koji moraju naravno da budu na javnom mestu, odnosno napolju, da ponesu flašicu vode, da se zaštite. Unosite što više tečnosti, adekvatno se oblačite, hranite se zdravo i izbegavajte da budete na suncu ukoliko ne morate. Milka Radović, moja televizija.